Šta se dešava? Nenad Macanović, poznati kao Bebica, ušao je u ovu sezonu Zadruge sa svojom devojkom Miljanom Kulić. Njihov odnos od prvog dana je turbulentan da bi na kraju došlo do raskida. Macanović je psihički jako loše. U jednoj svađi sa Miljanom čak i udario glavom o zid kao njegova reality koleginica Maja Marinković. Sada smo svedoci toga da ni fizički nije najbolje. Svojim cimerima se poželio kako pljuje krv, što je kod ostalih izazvalo strah i zaprepašćenje. Šta je uzrok ovog Nenadovog stanja, da li je ozbiljno, ostanem da vidimo, kao i da li će produkcija reagovati.